Dobro večer, dragi gledalci, gledate emisiju Lanac ljubavi. Trudim se da vam dovedem uvek zanimljive goste i naravno večeras imam svog dragog prijatelja pored sebe, Miodraga Mišu Gavrilovića, diplomiranog pravnika, ali da li to dovoljno rečeno kada se kaže diplomirani pravnik? Pa kako da ne? Oni koji me poznaju sa fakulteta i dana studija znaju da to može bude jako zanimljivo. A za vreme studija sam učestvovao u takmičenju u govorništvu, pobeđivao 95. i 96. i na pravnom i na državnom takmičenju. Volim pravo, upisao sam teoriju prava, to je bilo nešto za mene vrlo interesantno, hoću da dobijem dubinu, širinu, tako se razmišljao kao mlad Govornik, momak. neću imati problema večera sa temama i sa pričom, ali Mišu, moraš da okreneš ovu lampu. Kako ti se dopada lampa? Lampa i dizajn je jako dobar i zanimljiv. Ali ono što me strašno iznenađuje je da ovakve stvari mi ne možemo vidimo da kupimo, nego uglavnom su to neki komercijalni proizvodi u ogromnom kvantitetu bez ovako zanimljivih asocijacija. Možeš zamisliti da je to Alset lampa naših proizvođača, naših dizajnera, Uroša Jankovića. Mislim, prvi put čujem, ali iskreno me ne iznenađuje. Mnogo sam sreo mladih ljudi koji pokušavaju i uspevaju svoje neke ideje, maštu, vizualizaciju, a ti imaš srpsku reč. Zamišljaj. Zamišljaj, Tarabić, da. pazi, ti si Užičanin gore, moraš da znaš tu reč. Zamišljaj. Tako da je ovo jako, jako dobra stvar i drago mi je da u posljednje vreme nekako srećem ljude koji sami realizuju ono što im se dugo nalazi kao životna želja. Da li to jedan impuls koji baš u ovom vremenu se dešava ili nekako sazrevamo, vreme će pokaže. Pa, pazi, jedan razlog zašto sam te doveo je upravo to. Ti si kao mlad počeo. Znam tvoju životnu priču. Firma se proširila, radiš svuda, ali s obzirom da nas gledaju dosta mladi i mi imamo ideju da ova emisija baš dođe do tih mladih, tog mladog naraštaja na kojima sve to ostaje. Želio bih da mi ispričaš tvoju životnu priču. Mislim da je jako zanimljiva. Kako krenuti, kako početi, kako raditi, kako napraviti firmu koja posluje sada širom regiona, koja ima godinu dana unapred već obezbeđene, ono što kažu, poslove. Putovao si po svetu, tvoj doživljaj Amerike. Imam prijatelje koji žele po svaku cenu da odu u Ameriku, očekuju da će tamo Pa zaraditi i Kine. novac, uspjeti, Kina i sad. Hajde, odakle da krenemo, Mišu? To je jedan veliki izazov. Kad čovjek hoće da nešto kaže o sebi u ipak ograničenom vremenu, a da to bude zanimljivo i da on ima osjećaj da nije zaboravio ono što želi da kaže, zaista uvek predstavlja izazov. Ali recimo da to, taj neki moj početak stvaranja sebe, negde gde sazrevam i kažem u redu, sad sam nešto sazreo, sad sam nešto naučio, sad sam nešto video, osjećam u sebi da se to dešava i sad ja želim i sam nešto da doprinesem, a da ne budem na teretu nekome. To je prvo razmišljanje koje se u meni javilo, koje je bilo pokretačko da bih mogao nešto da uradim. Ja sam rekao, da li je to u stvari teret? Da li sam na teretu roditeljima, kao neko koji je završio gimnaziju, pa sad počinje da ide na studije? Da li sam na teretu državi, šta oni očekuju od mene, besplatno je školovanje, da li sam uopšte bilo kome tada na teretu i šta je to što ja kao mlad čovek mogu sebi da obezbedim sam? Tako da su to prva pitanja. I kad čovek ne pobegne od izazova gde će sebi da da jedan put koji može da ide, jer to jeste izazov. Mi možemo da kažemo vreme koje je pred nama je neizvesno i ne možemo biti uvek oslonjeni na neku sigurnost ili ljudi ili sredine ili prosto profesije koje stremimo, da ćemo izabrati pravi put. Gde si ti prelomio? Prelomio sam više puta u životu. Nije to samo jedna Da, i odluka. tu treba To je dati veliki niz odluka, to je To treba upravo neprekidno. potencirati ljudima da život se uvek menja, okreće i uvek se treba prilagođavati i nikad kad poklegnemo i padnemo ne treba da ostanemo dole, nego da ustanemo. Pa, moj poznanik i kum Andreja Terzić kaže, kada padnem, ja sam pao, ali onda ustanem i šače se zaletim. To je prosto, da kažemo, jedna vrsta razmišljanja u kome se nalazi životni impuls,
da se nećemo predati. I ne samo da se nećemo predati. Kad kažemo nećemo nešto da uradimo, to je jedna stvar, ali kad kažemo mi želimo da idemo u jednom pravcu za jednim ciljem, to je već pozitivna situacija, to je već motivacija samog sebe. Hoćemo da krenemo negde. Gde krećemo? Šta nam je cilj? S kim ćemo to da uradimo? Na koji način? U kom vremenu? Imamo li resurse? Da li ga to zamislimo toliko živo da možda ga uhvatimo? Da. Da. Cvić ima jedan novi, novu reč, jedan novi pojam. Zove se sluktiti. On ne sluti. On je više od toga. On nije samo intuicija, više od toga. On slukti. On zna da se tamo nešto nalazi. Ne zna tačno gde, ali zna otprilike pravac. Ne zna kad će ga naći, ali zna da će ga naći. I onda je to ta suština koja vodi ljude da nešto stvaraju. To je stvaralačka energija. Ljudi moraju da upoznaju sebe da bi počeli da stvaraju. Ja inače i predajem nekad po pozivu na Beogradskom univerzitetu, nekim fakultetima, kako započeti svoj biznis, kako raditi svoj posao. Sa druge strane, razgovaram sa mladim ljudima i pokušavam da im pomognem i materijalno, i savjetima, vremenom, svejedno, iskustvom, prvi korak da ostvare. Šta je to? Prvi korak je kako se on zove? Imaju vizualizaciju, da imaju zamišljaj onoga ideju. Što oni žele. I tu ideju treba da prime duboko, jako u sebe. I ta ideja će da ih sutra vodi. To je jedan ozbiljan impuls. To kada ljudi imaju u sebi, a to se prepozna. A koliko mora ona da bude čista? Ja nisam neko ko bih rekao da sam imao čiste ideje. Ja sam uvijek imao sumnje, strepnje, uvijek sam imao oko sebe neku vrstu straha i bojazni da li će to moći da se ostvari. Na koji način ću to ja uspjeti da uradim. I mogu vam reći, ja kad i doživim neki uspjeh i doživim tu stepenicu, osjetim da je neki teret pao sa leđa. Ali se onda pitam šta sad? E to je drugi problem. Šta ćete uraditi kad ostvarite svoj cilj? Pričao sam sa mojom generacijom u poslednje vreme. Imamo porodice, imamo zanimljivu situaciju na poslu, imamo zanimljivu situaciju u našem okruženju posle posla. Znači, dobro smo zaposleni, imamo neki auto, imamo supruge, imamo našu decu, imamo neku situaciju koja je pred nama sasvim okej, u smislu izvesnosti, nije neizvesno. Imamo svoj stan, možemo da letujemo, možemo da zimujemo. A šta sad? Tako da ciljevi ne mogu biti materijalni. Ciljevi moraju da budu takvi da ostvaruju dubinu ljudskosti koju mi imamo. Koliko duboko uđemo u sebe, toliko će naši ciljevi biti viši. Onda ćemo imati više snage da stremimo ka njima. Ono što sam ja osjetio u svom životu je kulturologija. Kada imamo jednu bazu kulturološku kao ljudi i kada kažemo šta smo mi, gde živim, šta je moj ambijent, ja živim u Srbiji, ja sam Srbin. Ja hoću da radim nešto opterećen, neopterećen bilo čim. Znači, želim da budem slobodan. Ja imam jedan prizvuk svetosavlja, nekog nasljeđa koje sam dobio. I to primam zdravo, fino, s ljubavlju u srcu. I onda je ta kulturologija iz koje izlazi način na koji će nešto da radim. A moji ciljevi su da se širi jedna pozitivna energija, da budem zadovoljan, da budem srećan. Da li to može da se uradi, Mišo? Naravno. Naravno, ima veliki broj primjera. Nismo ni jedini. Ako je to primjer, mislim pojedincima, šta se dešava se uopšte sa državom i sa uopšte narodom i vidimo da je narod potpuno uspavan, da je hipnotisan, da je po nekim, ne znam ja kako da nazovem, pritiskom da ništa nije tako kako jeste, da je sve teško, da ništa ne može, da je bolje napolju nego ovde. Kako to promeniti? Kako dati ljudima? Ja mislim da je ova emisija, ovo gostovanje tvoje, u stvari, jedan od tih načina. Ljudima pokazati da postoji. Dozvoli mi da kažem, pripremam nešto što se zove kao jedan novi filozofski pravac koji sam nazvao peti put. Peti put ulazak u nas. Ispoznaje kroz nas. Da li možemo da dopremo do ljudi, da im kažemo, ljudi, svi će, otvorite oči. To je dvostrana, to je dvosmerna, dvostrani put. Mi možemo nešto kažemo prijatelju koji preko puta nas i ti ja možemo da razgovaramo. A da li me ti, Milane, čuješ što ja govorim? Da li ja tebe čujem? I ne samo čujem, da li razumem? Tako je. Da li se u toj situaciji, to je jedan interregnum. Mi moramo da nađemo vremena za ljude danas, za sagovornike. Vladika Grigori je skoro u Beogradu bio na Filozofskom fakultetu. Rekao jednu jako zanimljivu stvar, koja je, po mom mišljenju, prva stepenica.
šta je to sa drugim ljudima preko puta nas? Da li čujemo drugog? Da li brinemo za drugog? To je suština. Da se samo vratimo na ovo pitanje kako sam krenuo i gdje sam prelomio. Ovo sve je bilo u mojoj glavi. Ovo sve je bilo u mojoj glavi. Ja sam odlučio da pokažem, bukvalno to moji prijatelji znaju, mnogi, da se u Srbiji može raditi uspešno, bez ikakvih problema, poštovati sve zakonske propise, sve zakone, sve podzakonske akte, gledajući kao pravnik, to volim da kažem, biti efikasan, uspešan, imati zadovoljne zaposlene ljude. Ja se nadam da oni to jesu. Za neke zaista znam, sa nekima nisam toliko veliki prijatelj, ne mogu to sve ni sebi da dozvolim. Ali je to suština. I onda sam šta uradio? Konkretne stvari. Prodao sam stan koji sam nasledio u Užicu, taj novac sam investirao u firmu, otvorio sam svoje privredno društvo, krenuo da radim i verovao u to. Volim onu priču kad sam te rekao, sa svojom suprugom si ušao u stan i spavali ste na duše, ko ti kaže nije bio dušen, ko sunđer. Sunđer, da. Pa, to su veliki izazovi. Ja sam uvijek voleo stvari koje su pune pozitivne energije. Jako sam emotivan, impulsivan, ovan sam u horoskopu, ako to nekome nešto znači. Verujem u pozitivne stvari i onda, znaš kako, to je jedan prelomni trenutak kad upoznaš neku osobu posle nekog iskustva koje si ipak imao u svom životu i kažeš što je to. Ja nisam razmišljao duže od dve nedelje da je zaprosim. A kažu ljudi... Pozdravljamo Draganu. Naravno. Ali je to lepota života. To je lepota, znači ta sloboda da sebi možeš da dozvoliš da uradiš stvari koje neki smatraju ludim, da uradiš stvari koje neki kažu, vidi ovo, kako to, ko se brzo ženi, na te nanese kaje. Ili da uradiš nešto, kažeš, ko zna zbog čega je to uradio. I znaš kako, kad u tom trenutku ništa toga da ne zanima i ništa ne vidiš od toga, ne vidiš nikakve prepreke, i samo pratiš svoj impuls, koji znaš da je ispravan. I evo, Bogu hvala, u 3. septembra ove godine bit će 20 godina našeg braka, pa bit ćete pozvani, naravno. Eto, ja da čekam. Mišo, za one koji te ne poznaju, ali čuju to tvoje prezime Gavrilović, smem da kažem, naravno. Čukun, deda tvoje, čuveni major Gavrilović. Kako živeti sa takvim prezimenom, imenom, sa takvom genetikom u sebi? Ponosan si otac dva sina, divna sina. Poznajem ih dobro i znam. Posebno mali Jevrem, ne pričam o ljubi. Jevrem koji je sa 5 godina, 6 godina... Sa pet. Reci sam. Sa pet je recitovar celog Malog Gradojica. Malog Gradojica postoji, verujte, postoji snimak na YouTube-u i dalje. Možda na Facebooku. Na Facebooku možda se pronađe. 15-20 minuta, on se onako mlati u onoj fotelji sa 5 godina i celu pesmu Malog Gradojica. Kako si uspio da ga nauči? Da li su to geni? I kako u stvari biti uspešan otac, uspešan privrednik? Jako teško danas, znaš i sam. I imamo slučajeve razvodnih porodica. Čovjek mora da prati ono u što veruje. Verovanja možemo da imamo razna, ali čovjek bez verovanja je pitanje da li je čovjek. I mi moramo da imamo svoj koren i svoju krošnju. Znači, drvo bez korena i bez krošnje je obično deblo. Šta je onda čovjek? Mislim, moramo da znamo gde smo. Ja opet kažem, ta kulturologija mnogo pomaže ljudima. Meni lično daje određenu snagu. Daje mi pravac. Ja iskreno volim što sam to što jesam. I nemam problem sa tim. O tome sam razmišljao skorije, jer sam negde doživeo da su mnogi ljudi nesrećni, kao što je meni zapalo da se ja rodim u Srbiji, što sam se rodio u Nemačkoj, u Americi, u Francuskoj. Ali i ovo bi sve nagotovo. Pa da li je to naša prednost što smo rođeni ovde, Miš? Da bi postavili ono što treba. Za mene lično, ne volim da upoređujem, da kažem prednost ili nije prednost, ali volim što sam rođen ovde. Meni je drago. Ja da sam birao, možda bi baš ovu zemlju izabrao. Znači, prosto... A možda si i birao, Miša. Možda jesam, što kažemo, deca biraju roditelje. Ali, sa jedne druge strane, kada pričamo o tome šta je to tamo, pa sad, i ove migracije koje prolaze kroz zemlju, ljudi svi idu u Nemačku, idu u Francusku, idu u Belgiju, idu u zapadni svet. Zašto?
U posljednje vreme mislim da ljudi ne idu samo zbog novca. Ljudi idu zbog toga što oni žele da imaju izvesnost, žele da imaju sistem, žele da imaju osjećaj neke svakodnevne pravednosti. Mi smo to ovde izgubili. I nismo mi to izgubili ovde samo zbog toga što je neko došao pa srušio nešto što je pre toga postojalo. Ili je narod loš, ili je to neko nama nametnuo, ili je to neko spletkaranje sa strane. I sad postoji razni broj ideja. Od svega je pomalo. I svi smo tome doprinili. To je ona priča, Milane, kad pričamo i kažemo, slažemo zrnevlje i koje zrno postaje gomila. Imamo dva zrna, tri, četiri, pet. A kad je to gomila? Znači, ko je to zrno napravilo i prelilo čašu, pa smo došli tu gdje jesmo? Moramo poznavati prošlost da bi znali budućnost. To su ozbiljne stvari. George Orwell kaže... Ti svoju decu vaspitavaš tradicionalnim običajima. Da. Čuli smo sad za malog šta recituje i ostale stvari. Ali šta bi želeo sutra za njih? Da budu ovde? Daješ im slobodu da razmišljaju kako ih usmeravaš? To je jako važno i za roditelje koji slušaju sada ovo i koji možda imaju firme ili nemaju firme i dvoume se šta će da radi. Kako jedan uspešan čovjek kao ti, ostvaren čovjek? Kako pa evo, da napravimo taj link sa pričom i pitanjem od početka, kako nešto napraviti u životu i sa tim impulsima, onda krenete, imate verovanje i tako dalje i razvijate se. Mi nismo i ne možemo biti jednokanalni ljudi. Mi smo više dimenzionalni. U sebi zadovoljavamo velike i ozbiljne naše prohteve i želje. Mi smo i socijalni, mi smo emotivni, mi smo ljudi koji vole i ekonomiju, mi smo ljudi koji imaju potrebu za tim da se pokažu i umetnosti. Znači, i sad možemo da nabrajamo. I to sve mi jesmo. Ali ako se bavimo bilo čim što uhvatimo se u našem životu za nešto, za knjigu, za muziku, za slikanje, za rad, za posao, za odgovornost, za bavljenje politikom, pa kad dajemo reč nekome, stvaramo poverenje. Sve to zaista, ne samo što treba da bude odgovorno, nego treba da bude iskreno. Tu pričamo o pojedinačnim osjećanjima, o pojedincu kao nekome ko radi u životu. Tako i sa decom, tako i sa porodicom. Moramo biti iskreni. Moramo biti spremni da sve situacije koje se dese, ne samo koje ne želimo, nego koje volimo, nekad se desi situacija, ja sam imao iskustvo, da ih prihvatimo, da znamo šta ćemo s tim. Nekad mi se desi da kažem, sjajno, uvijek sam želeo sa sinovima da igram fudbal. I onda sam odlučio da svaki vikend, kad su se oni rodili, apsolutno bude zakon da sam sa porodicom. I tako sam napravio možda balans posao i porodica, privatni život i neke obaveze koje moram da imam u poslu. I onda hoću da igram s njima fudbal. Ali ona će da igraju futbal non stop. Ona će 12 sati dnevno, pa celu noć, pa sutra kad se ustanemo... Jevrem je danas dao gol, koliko znam. Da, Jevrem je danas postigao gol za svoju ekipu i to je bilo sjajno. Bio sam baš zadovoljan i radostan da sam uspio to da snimim. Čak imam uhvatio snimak. Uhvatio si kadar. Uhvatio sam taj trenutak sasvim slučajno. I to su lepe stvari. Pokušavam da koliko god mogu odvojim vremena za njih. Moj deda po majci, nije ova čuvena familija Gavrilović, nego Tasić, odnosno Stamenković iz Vlasotinca, je govorio da je najvažnija stvar za roditelja da dete može da uhvati njegov pogled, da ga pogleda u oči. Ako mi možemo taj kontakt da imamo sa detetom, da je tu, da oseti blagost, da oseti ljubav u pravom smislu te reči. Jer ja iskreno bih voleo da se u naše škole uvede jedan novi predmet koji bi se zvao terminologija. Ljudi različito doživljavaju pojave, događaje, a pogotovo reči. Odlično, preći ću na jednu drugu temu. Predrasuda. Mi smo puni predrasuda. Ti si čovjek koji razbija predrasude. I pojavom i radom. Evo, znam da si nedavno ostvario velike poslovne uspjehe u Albaniji. Mi imamo velike predrasude prema Albaniji, prema Albancima, prema svim ljudima. Šta se dešava? Reci nam svoje iskustvo o takvim poslovima. Iskreno, mi moramo da budemo svesni da su to naše komšije. Kao što su Bugari. Kao što su Rumuni. Rumuni imaju, kažu da imaju dve izreke. Da imaju dva prijatelja. Jedno je
Crno more, a druga je Srbija. Bugari nemaju takve izreke o nama. Ne verujem da imaju čak ni Hrvati, s kojima smo jezikom bliski. Stevan Nemanja kaže, dijete, nije bitno kako se zove koja država, nego je srpska zemlja svuda gdje se glagolji srpski jezik. Mnogi ljudi danas spočitavaju da je to neka ideja velikosrpstva i tako dalje, tako dalje. Ali to je totalno, rekao bih, neprimjereno, jer ako mi govorimo jedan jezik, isti, i svojatamo ga svi u okruženju, da je on, ne znam, sad crnogorski, maternji, bosanski, hrvatski, srpski i tako dalje, to je jedan jezik, lingvistički gledano, sa istim pravilima. I sad mi možemo da kažemo da je to jugoslovenski jezik, ko što smo napravili Jugoslaviju, pa sve terali da se zove Jugosloveni. To je pogrešno. Moramo da verujemo u različitost. Ljudi, Albanci su različiti od nas. Različiti su i oni koji se izjašnjavaju da su... A ti nikakve probleme nisi imao dole? Ja nisam imao nikakve probleme. Oni su se čudili i mojoj nonšalantnosti, komunikativnosti, oslobođenosti, bilo kakvih predrasuda. Direktno sam razgovarao o poslu, pričao sam o nekim životnim mojim anegdotama, situacijama koje sam doživio ranije ili o neki drugi ljudi, pa sam to prepričavao. I stvorio sam neku vrstu, nećemo reći pravog prijateljstva, ali jednog vrlo lepog poslovnog odnosa, gde se mimo toga čujemo, pozdravimo. Kad su bili zemljotresi, zvao sam da vidim kako su li dobro, da li se tim mojim pozivnicima nešto desilo. Tako da, komunikacija, ne možemo kažemo samo posao pravi mir i tako dalje. Mora postojati komunikacija prava. Mora postoji komunikacija bilo koje vrste. Hoćemo li mi napokon ljudi naučiti da govorimo? Kad kažem govorimo, mislim da izgovaramo ono zašto što mislimo, što osjećamo. Da se ne krijemo iza reči. Da li veruješ u to? Milane, to se osjeća. To tačno ja verujem da i ti to može da kaže za sebe. Znači, kad stoji neko preko puta tebe i govori stvari koje ne veruje, to se tačno vidi. Ta energija, način priče, mucanja, preklapanje rečenica, pravljanje nekih odgovora, nemuštih i tako dalje. To se vidi, to se osjeća, to se zna. To je energija. Iskrenost je energija. Znači, to sad pričamo na jednom nivou. Uopšteno pričajući, teško je to. Potrebno je pokazati sopstvenim primjerima. Pa čak i ti primjeri se sutra eventualno neće slediti zbog toga što, eto, prosto, ok, ima neki primjer, a mi to nije interesantno. Ljudi će uvijek imati predrasude. A znaš kako se najbolje razvijaju predrasude? Obrazovanjem, komunikacijom i sposobnom beskompromisnom vlašću koja želi da napravi sistem koji nije zadojen mržnjom, koji nije zadojen nikakvim aditivima koje u tebi izazivaju zle misli. To je suština. Iako ja izbjegavam, ne volim da govorim o politici, ali znamo i sami da je sve politika. U suštini, ako to izuzmemo i stavimo u strane, ima li nade za ovu državu, za ovaj region? Kako ti vidiš budućnost ovog regiona? Ja se iskreno... S obzirom da radiš svuda, po svim državima. Da, radio sam svuda. Radio sam i u Banja Luci, i Sarajevu, i Trebinju, i Podgorici, i Budvi, u Makedoniji, Tivtu, u Ulcinju, i u Prištini, u Tirani, u Elbasanu, u Skoplju, u Velesu i tako dalje, u Sofiji. Ljudi imaju slične probleme. I ono što jedino nas razlikuje, što sam ja primetio, mi Srbi kad kažemo da, klimamo ovakvom glavom, a Albanci kad kažu da, oni kažu ovako, isto kao i Bugari. Tako da, to je razlika koju sam vidio. A sve ostalo je slično. Mi imamo slične probleme životne, kao ljudi. Problemi dolaze do toga kada dođemo na jedan viši nivo i kada treba da pokažemo toleranciju. Svako od nas nosi neko nasljeđe, ali niko od nas ne može biti kriv za to nasljeđe, niti smo mi, ako je to nasljeđe pozitivno, da kažemo, mi smo u stvari zaslužni za to nasljeđe, koje naravno logički nismo došli posle toga. Tako, nama, to su stvari koje mi prihvatamo ili ne prihvatamo. Tolerancija, komunikacija. Ljudi pričaju o ljubavi, ja ne znam šta je ljubav. Jovan Lesvični kaže da ljubav ima 5 elemenata. Da ljubav mora da moli, da voli, da trpi, da daje i da ništa za uzvrat ne traži.
To treba da ljudi, da ukomponujemo u sebe šta je to ljubav. Kažu ljudi, dajem ljubav, a ne mogu da shvate da u suštini mi smo samo primalci ljubavi i poišćivači te iste. Čovjek ne stvara ljubav, čovjek širi ljubav. I kada naučimo da možemo to da radimo, mi ćemo, mislim, promeniti ovaj svet. I to je ono što se vraćamo na tvog Tarabića zamišljaj. E sada, idemo na nešto dalje. Ali jedino, izvinim da te prekinem, jedina stvar, da dopunimo stvari. Blaženopočevši patrijarh Pavle kaže da se jedina stvar koja se umnožava deljenjem je ljubav. Šta je u stvari ljubav? Ti si nabrojio pet, šta je po tebi ljubav? Po meni ljubav je pre svega svest. Pa onda tek dolazi osjećanje. To je izmješano racionalna situacija, znači jedna odluka, jedno osjećanje, jedna želja. Je zadovoljstvo onim što mi imamo. Zadovoljstvo onim što nam je dato. Zadovoljstvo onim što vidimo. Ako ja vidim tebe i kažem ti si moj prijatelj, ja te volim kao prijatelja, ja te neću sutra menjati i kazati jao Milane, trebao bi ovako i trebao bi onako. To ćemo da uradimo, razgovaramo o nekim situacijama koje su pred nama. Mi moramo da shvatimo da ne smemo da imamo taj lični odnos, ja to i deci govorim. Kad si nešto loše uradio, ja kažem, tvoj postupak je loš, nisi ti loš. Mi to govorimo deci, a mi se tako ne ponašamo. Ako imamo prijatelje preko puta nas i ne sviđa nam se nešto što je on uradio, to je postupak. To nije samo on. To jeste refleksija njegovih unutrašnjih želja. Ali možda je to isto mogao da ostvari na drugi način. O tome treba da pričam. Bravo. E sada, postavio se jedno pitanje. Govorio je ljudi da završava ova civilizacija, zapadna civilizacija. Jednostavno tone. Nema više taj napredak koji je imala do sada i na istoku se rađa nešto novo. Da li to Rusija, da li to Kina, da li to Indija, da li to uopšte Srbija ovde ili ovaj prostor ovde. Živio si u Americi, bio si u Kini. Imaš sve te informacije. Kako to vidiš? Kuda gledaš i kako gledaš nastavak ove civilizacije? Pa, i da li je to nova civilizacija? Moje mišljenje, da li ta svest, koliko je ono, ljubav? Koliko je moje mišljenje relevantno, ne znam. I tako dalje, to je moje neko iskustvo, viđenje. George Orwell u svojoj knjizi 1984. kaže da onaj ko želi da zna i da rukuje sa budućnosti, mora da zna šta je prošlost. Onaj ko želi zna šta je u prošlosti bilo, mora da upravlja sadašnjošću. To je vrlo zanimljivo, jedna koncepcija i razmišljanje. A sad imamo globalizam kao jedan poredak u kojem sada mi živimo, a ja doživljam globalizam kao jedne spojene sudove. S jedne strane, jeftina radna snaga u Kini, koja više nije najjeftinija radna snaga, mnoge se fabrike sele u Indiju, pa čak i u Afriku, a sa druge strane imamo kapital. Najveći problem je to što je taj kapital, taj novac, nekako postao kao da je oživeo. Kao da taj kapital, taj novac sam za sebe pravi planove kako će se oploditi, narasti i tako dalje. Kao da više ljudi uopšte nisu bitni. To više sad nije pitanje koliko je nekome dosta. Svi znamo da ne možemo spavati u dva kreveta, voziti dva auta u isto vreme i tako dalje. Ali taj kapital želi da se oplođuje, da radi, da se razvija i tako dalje. I taj globalizam je napravljen da to tako funkcioniše. Ako imamo 4 postulata Evropske unije koja je napravljena posle da kažemo jednog mukotrpnog, odvratnog perioda dva svjetska rata, pa kažemo jedan veliki period je mira pred nama, dug, dobar, prosperitetan, kažemo slobodan protek ljudi, robe, usluga i kapitala. Znači slobodan protok. Slobodan protok, zašto kapitala? Zašto ljudi? Zašto robe? Zašto usluga? Sve ima svoj odgovor. I sad je to neki zakon spojenih sudova. Ljudi i sve će se to nekako manje više iznivelisati. I vratit ćemo se u jednu situaciju te naše kulturološke osnove. I zato sad iz globalizma, po mom mišljenju, prelazimo na začetak novog suverenizma, jednog novog doba. Nije kraj zapadne civilizacije ili istočne civilizacije ili njihova prevlast. Pitanje je zašto mi kao ljudi danas na planeti Zemlji nemamo ideologiju. Ranije smo imali, ne znam, da pričamo o tome, kapitalizam, skinuli smo, da kažemo, srednjovekovni način, kao civilizacija, pričam kao ljudi.
srednjovekovni način funkcionisanja feudalizma, kmetova i svega ostalog, došlo do neke buržoaske revolucije, stvarali smo, ne znam, kapitalizam, imali smo ideju socijalizma, komunizma, države blagostanja, neokapitalizma i tako dalje. U jednom trenutku David Held sa svojim ljudima, prijateljima, profesorima i kolegama sa Cambridgea razgovaraju i kažu šta ćemo sad? Šta je sad ideologija? Pa kaže, sad nema ideologija. Aha, i to je ideologija. Tako da, ljudi, po mom mišljenju, dolaze u jedno stanje svesti, svega izmešanog, jedna velike globalizacije. Po mom dubokom shvatanju živimo u ideologiji konzumerstva. Ali sa druge strane imamo taj transhumanizam s kojim nas zasipaju, jedno su ljude prave robote, prave mašine. A negde je ostao taj, što sam ja nazvao teohumanizam ili bogočovečanstvo ili ono što je govorio Sveti vladika Nikolaj Velimirović, sve čovek. Izgleda je ničevo na čovek predvladao. Da li smataš i da li si možda pristalica ovo što ja govorim, da ipak se vraćamo sve čoveku i bogočovečanstvo, da nas ljubav osvešćuje, da svest dolazi jedan nova. Da li vidiš iskru ka tome? Ja to osjećam, ne samo što vidim, ja to osjećam. Upravo, da li bi ti kad radi, upravo, kad menjao sam, čoveka za mašinu u tvojoj firmi? Kad sam povezivao i kad sam vidio u Americi da radnici u fabrici Tesla, koji rade i proizvode elektroautomobile, spavaju u svojim automobilima na parkingu jer nemaju vremena da odu kući. I to je Amerika. Ne samo najjača vojna sila i ekonomska, nego je i to Amerika. A sa druge strane sam video Kinu koja ima cenu goriva 1,10 euro po litru i da imaju veće plate nego mi, njihov minimalac je veći nego u Srbiji, znači i to je Kina. A šta je Srbija? Ja duboko verujem da iako smo mala zemlja, a mudrost je tamo gde je muka, i svakome možda muka jeste najveća, ali ovde se iznedrile mnoge ideje, bravo, ljudi. Bravo si to. Mi možemo reći da nama nedostaje kao ljudima na planeti, kao svetskoj populaciji, moral. Šta je moral? Moral možda jeste lična kategorija. I mislim, za sve nas. Ali moralne norme nekada su bile takve da se javno praktikovale. Atinjani su javno praktikovali moral bavljajući se politikom. Možda nam to nedostaje. Ne samo da bude lična kategorija, nego kada ja kažem, Milane, nešto, da ću sutra biti tu u 8:20, da ću biti u 8:20. Izgubili smo moralne vrednosti. Da budemo odgovorni prema sebi, prema prijateljima, prema javnosti. Ili ako se nešto čak desi, okreneš telefon, danas tehnologija postoji, takva je takva stvar. Jednostavno sve je ljudski. Mišo, imamo toliko toga da pričamo. Ali bih volio da završi sa nečim, jednom rečenicom, citatom ili nešto što ono osjećaš iz srca, iz duše. Šta je to potrebno našem narodu da se osvesti, da krene napred? Šta je potrebno mladima da im poručiš? Ali nastavit ćemo sigurno nekom drugom prilikom i pričat ćemo o drugim temama. Daj nešto onako iz srca. Probat ću da i sad razbijem predrasude, da budem kontradiktoran koliko god mogu. Udri. U ovoj situaciji. Pročit ću sa rečenicom koju mi je moj mlađi sin Jevrem rekao pre jedno 2-3 sata. Ja mu kažem, ajmo ja i ti da jednom ogledamo neke ratne filmove. Jer smo bili u situaciji, Dragana i ja, da putujemo u Trebinje, pa smo putovali preko Tjentište, tu smo se zadržali. I pričao sam mu o toj bici na Sutjesci. A on meni kaže, ja ne volim gledam ratne filmove. Ja kažem, kako gledaš uvek i voliš gledaš filmove Strave i užasa? A pa kaže, Strave i užas je okej, okay, a ratni film je mnogo gori od toga. Kako dete osjeća? Bio sam zadivljen. To je suština. Ako tako možemo da razmišljamo i da verujemo da mladi naraštaji mogu tako da izrastaju, a mi da ih ne sečemo u korenu, da im pružimo ruku i da im omogućimo da izrastaju ljude, mislim da je to naša misija danas u svetu. Apsolutno se slažem, na tome isto radim, radit ćemo zajedno. Mišo, hvala ti puno što si bio gost večeras. Bilo mi zadovoljstvo. Tvoje vreme je isteklo. Baš je zanimljiva lampa, moraš priznati. Vrlo. Ja se gledalcima zahvaljujem. Vidimo se uskoro.